Pre 10 minuta smo vam najavili Nataliju Jovanović, dekanicu Filozofskog fakulteta u Nišu. Ona je relativno kratko na ovoj funkciji, a već je nekoliko puta ovde u studiju zbog novih studijskih programa, departmana, zapravo zbog novih mogućnosti za buduće studente, ali i ove koji su već na fakultetu. Dobrodošli na Kopernikus televiziju u Niški studiju. Dobar dan i vama i gledaocima i hvala na pozivu. Naravno, namerno kažem to da ste za kratko vreme uspeli dosta toga što nam je godinama nedostajalo. Pre nego što kažemo da je u pitanju francuski i šta već pripremamo, nemački i tako dalje, kako ste uspeli to? Pa to je rezultat iskustva koje sam imala i koje sam stekla kao prodekan za nastavu u najtežem periodu kada su se radile prve akreditacije. Tako da mi je svaki korak u akreditovanju programa dobro poznat i izneli smo tu prvu akreditaciju. A ovo sve što dolazi je veoma lagano kada znam šta sam se prošla i kroz šta sam se prošla. Ja se sećam da u vreme kada ste bili, ako se ne varam, ispravite me, šef departmana na studijskom programu za sociologiju. Ne, na pedagogije sam bila upravnik. Da je sociologija među prvima koja je prešla na Bolonju i upravo grupe te neke druge. Da, ne samo sociologija, nego filozofski. Ne, ja govorim o svojim iskustvima kao prodekan za nastavu. Ja sam 6 godina bila prodekan za nastavu 2010. godine čitavog Filozofskog fakulteta. I to su ta iskustva. Tada su se radile prve akreditacije u periodu 2006. do 2010. su se radile prve akreditacije fakulteta i studijskih programa i zapravo su to velika stečena iskustva. Da kažemo odmah, francuski jezik moći će da se studira u Nišu. Evo, uspeli smo za samo 20 dana od kada smo dobili upozorenje da nešto nije u redu sa predloženim programom, uspeli smo da to sve ispravimo i da dobijemo akreditaciju. Uspeli smo da se organizujemo, evo, za bukvalno 3 dana da organizujemo i prijemni ispit. Danas i juče je bilo prijavljivanje. Sutra u sredu je prijemni ispit u 12 sati. Da, već sutra? Jeste. Kako ste uspeli, kako u 2 dana sve to? Pa uspeli smo, to smo isto uspeli sa programom za socijalni rad, zato što su pripreme svemu tome prethodile i one su jako važne u svemu ovome. Da, vi ste spremno čekali sve to. Sve smo spremno čekali, znali smo da imamo odličnu generaciju studenta francuskog jezika koji su svi diplomirali sada i među njima je njih 5 koji imaju prosek 10 skoro, 9,94, 9,92 i znali sam da ne smemo da ispustimo tu generaciju. Prvo što me zateklo kada sam preuzela funkciju dekana na fakultetu su bila ta uplašena lica, te sjajne generacije studenta francuskog jezika koji su prosto bespomoćno rekli, a šta sada? Ide nam konkurs za master studije, a mi smo u vakuumu. Nemamo akreditovani program mastera. Tako je, da li da idemo u Beograd, Novi Sad, ja sam ih molila da ne rade to, da sačekaju, jer sam ih uveravala da ću taj posao završiti, jer znam kako se radi posao. I dobro, to je već sutra, ali tako, imali zainteresovanih, mada ste upravo negdje odgovorili na to pitanje. Koliko? Pa mi ovoga puta računamo na to svoju prvu generaciju, to je sjajna generacija, njih 11 sa prosekom preko 9. Očekujemo da se, ovo je šansa za njih, njih 13 je diplomiralo iz prve generacije upisanih studenta. Ono što ćemo sada uraditi, šaljemo zahtev prema Senatu Univerziteta u Nišu i prema Resornom ministarstvu prosvete i tehnološkog razvoja, da imaju razumevanje, posebno što je reč o ovoj specifičnoj situaciji, jer smo akreditaciju dobili 18. novembra, da nam je prijemni ispit bukvalno sutra i da imamo tu generaciju koju ne bi smjeli da izgubimo. Zašto? Zato što među njima sigurno su oni koji će preuzeti razvoj katedre za francuski. Jasno, oni će biti tu kasnije. Tako je, na njih se mora računati i veoma je važno da im obezbedimo budžetska mesta. Sada, verujem da će to sve biti u redu, a šta je sa studijama nemačkog jezika? Mnogo ima zainteresovanih, da vam kažem. Najveće interesovanje jeste za nemački jezik. Tu sam preduzela korake koji su vrlo konkretni i vidljivi. Već sutra imamo veća fakultetska gde će proći komisije za izbor 4 nova nastavnika za nemački jezik, odnosno 3 nastavnika i
jedno lektorsko mesto i to će, ta procedura već ide. Biće konkurs za još jednog asistenta za nemački jezik. Sve su to inače naše, da kažem uslovno, niška deca. Naše gore list. Tako je, što sam jako ponosna. Oni su prošli te svoje master i doktorske studije upravo u Beogradu. Neki od njih imaju bogato pedagoško iskustvo, neki su radili u našim poznatim gimnazijama, neki su radili u osnovnim školama, u svakom slučaju imaju ogromno iskustvo pedagoško, što je vrlo važno za ovaj posao. Napravili smo i taj program koji sada je jedinstven, da tako kažem, u zemlji, zato što smo iskoristili resurse naše pedagoško-psiholoških predmeta, po čemu je naš fakultet poznat, tako da će ovaj program zapravo omogućiti da se ovdje obrazuju budući nastavnici, odnosno profesori predmetne nastave nemačkog jezika, što je nešto što nedostaje u ukupnom srpskom tržištu, a i čini mi se i u regionu. Da, pa znamo čak da u centralnoj Srbiji imamo deficit, ako postoji neko zanimanje, to je bio socijalni rad i nastavnici nemačkog jezika na nacionalnim službama za zapošljavanje. Njih uopšte nije bilo, pa... Pogodili ste oba smera. Da, pogodili smo to možemo da iznesemo sopstvenim resursima, znamo kako to da napravimo, evo pravimo i rezultati su tu. Sad, moram to da vas pitam, koliko je nezgodno Filozofskom fakultetu to što recimo još uvek ima u svojoj zgradi one hemičare? Jao, da. Eto, razvijate fakultet, a s druge strane znamo svi da postoji problem. Jeste, postoji ogroman problem. Reč je o jednom departmanu ili jednoj katedri Prirodno-matematičkog fakulteta, to je katedra za hemiju. Koji se također odvoji od vas, da kažemo. Pa nemamo nikakve mi veze organizacione neke druge, ali imamo stvarni suštinski. Dakle, reč je o fakultetu koji ima, ne znam, 30-ak studenta i sada vi uporedite to sa našom armijom od 4000 studenta, a mi delimo zgradu. Negde prosto nije logično. A oni imaju svoju zgradu? Naravno da imaju oni svoju zgradu. Reč je o problemima koji nisu baš tako jednostavni. Oni tu imaju hemiju sa ogromnim laboratorijama, preskupo je preseljenje i oni moraju da obezbede specifične uslove za tu svoju katedru i mi to uvažavamo, ali prosto je prošlo previše vremena da mi više ne možemo... Oni su odvojili pre 10 godina, ako nije više. Oni su se odvojili pre 16 godina, tako da je prošlo poprilično vremena kada je trebalo da se steknu uslovi. Ja razumem da je država prolazila kroz razne tranzicione izazove, ali negde, pošto smo i mi i oni državni fakultet, mora da se nađe neko rešenje. Mi smo na tragu tog rešenja, pomoći ćemo jedni drugima da se prosto dobro rastanemo. Samo nemojte da se dogovorite da recimo studije francuskog budu kod njih, a da oni ostave hemiju kod vas. Da, pa sada mi imamo situaciju da zato što nailazimo na dobru volju uprave i pravnog i ekonomskog fakulteta i dobru volju univerziteta da deo svoje nastave i prijemnih ispita posebno organizujemo na tim fakultetima, da čak nastavu iz recimo sada južnokorejskog ili nekih drugih jezika, nemačkog jezika organizovat ćemo na univerzitetu, ovo organizujemo na pravnom i na ekonomskom i na našem fakultetu. Čekajte, a šta je to južnokorejski? Mislim, znam da je jezik, ali to je novina, to je mogućnost, to nam je omogućila naravno korejska vlada, da zainteresovani studenti sa čitavog univerziteta preko Filozofskog fakulteta gde smo aplicirali kod jednog programa razmene dobijamo kvalitetnu profesoricu korejskog jezika koja sjajno organizuje te kurseve i ja sam je danas srela i mogu sada da vam kažem, a ona sama ide na kurs srpskog jezika, što je sjajno. Ona inače komunicira na engleskom i ima polaznike i sa pravnog i sa ekonomskog fakulteta, ali i sa drugih fakulteta Niškog univerziteta, ali ima polaznike iz ovih firmi Johnson Electric i tako dalje, Jura, gde je menadžment tih firmi prepoznao potrebu da... Dobro, ali to je sve u vašoj organizaciji, tako zajedno sa... Koliko ambasade pomažu u svim ovim pričama? Recimo ambasada Nemačke, ambasada Francuske. Za Francuze znam, ali da li se tu može nešto raditi? Pa mi imamo te razgovore, očekujemo i konkretniju pomoć. Nekada, kažem, u periodu kada sam bila prodekan za nastavu, ta pomoć je išla dotle da smo mi razgovarali o tome da
da oni uđu sa nama u mogućnost izgradnje zgrade na terenu nekadašnjeg košarkaškog igrališta koje je u okviru našeg dvorišta i to je nešto što je nadohvat ruke tada bilo pre nekih 7-8 godina. Ja nameravam da nastavim tu priču, posebno što imam podršku i zamenika gradonačelnika za visoko obrazovanje i jednog našeg poslanika iz Niša. Mi ćemo uskoro imati sastanak u Ministarstvu prosvete, odnosno za visoko obrazovanje, gde su investicije i očekujem da negde država mora da da saglasnost, odnosno Direkcija za gazdovanje državnom imovinom da saglasnost. Mi imamo urbanističku dozvolu. Da bismo dobili i dozvolu za rad, za izgradnju, nama je neophodno dozvola te državne institucije, a sa druge strane potrebno je da se obezbede i sredstva. Mislim da tu možemo da uključimo i grad. Grad bi trebalo da ima veliki interes svakako da uđe u razgovor sa nama. Da, on je veliki prostor tamo sa strane. To je od fakultetske zgrade prema sudu. Jeste, to je taj prostor i to je prostor za koji smo mi napravili projekat koji je overen i koji je dobio drugu nagradu za rešenje na arhitektonskom, ja mislim, fakultetu ili nekom danu. Tako je. Tako da, znači, prošlo tu proveru kvalitetnih stručnjaka i relevantnih koji su rekli, to je odlično rešenje. Dobro, projekat i dozvole negde verujem da su najmanji problem ukoliko postoji spremnost. Nisu najmanji. Ali ukoliko postoji spremnost nekih drugih ljudi da vam daju novac za to. Da shvataju značaj. Shvataju značaj, kažem, u tom periodu je bilo raspoloženje, značajno raspoloženje tih ambasada i dogovori su bili da to budu njihovi kulturni centri delom i da, ili neki njihovi poslovni centri, ali prosto je negde naša ideja da možda tu grad vidi i prepozna svoj interes da ima jednu reprezentativnu salu za svoje potrebe koje bismo mogli zajedno da koristimo, a da spratovi iznad toga budu u funkciji filozofskog, odnosno budućeg filološkog fakulteta. A s druge strane i dobro je da, recimo, studenti koji uče te jezike, da se sreću sa tim ljudima. To bi bilo divno, zaista, to bi bilo divno i za promociju tih jezika i za same studente, a i za grad, ja mislim da bi bilo od velike koristi. Hvala puno na ovoj priči na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Sreću u daljem radu. Poštovani gledalci, čuli ste, dakle, šta se događa na Niškom filozofskom fakultetu. Širi se taj fakultet ubrzano u zadnje vreme, još samo da vas podsjetim, socijalni rad prva generacija je upisala, znamo da je to deficit na tržištu rada.